مالك؟ ايش ما دوشك وين انت ده مسلوشك؟ يتاكو يا لي دوشو انا زاستو ما نيتش مالي زاستو تي مني نيتش زاسلوسس ها يا لي مالا باسي بيجا بغنا زاستو تي نيتش ستاتو دا شوشش ها يا لي دوشو Zašto ti mene nećeš da slušaš? Jeli ti mala bezobraznice? A? Šta gledaš u srce? Duša moja. Jeli ti mala? Zašto ti mene zajebavaš? A? Jeli? Uj. Ajde, kako ti kažeš uj? Ajde ti. Au, au. Ajde ti. Ajde. A šta ti nama pričaš? Ješ mama? Ajde, mam. Ajde, mam. Kom. Kak. Mam, mam. Mam, mam. Ajde, mam, mam. Ajde, dok. Mam, mam. Ajde, ti. Mam, ajde, mazo. Ti mala gojića, zašto ti nećeš da pređeš sa mnom? Ajde. Ma, ajde, kam, gojića, ajde. Ajde, bebo. Mam, mam. Mam, ajde, moja mala, duke, duća koja nije. Zašto ti mene nećeš da slušaš? Mam, mam. Ajde, Duki. Mam, mam, mam. Jao. Mam, mam. Šta imaš da izjaviš za ovaj snimak? Šta s... onima koji gledaju ovo? Jeli. Mam, mam. Ajde. Jeste. I šta još? Imaš da kaže... Ajde, kako priča moja beba? Je? Ajde ti. Jeli? Moja cura mala? Duša moja mala. Mam. Duki, duki, duki. Mama. Ajde, kazi ti. Mama. Ej. Ajde ti. Duki. Mama. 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 Ajde. Mama. Ajde. Mama. Ajde. Duki. Mama. Jau, jau, jau. Mama. Mama. Ajde. Ajde, priđi za mnom, be. Jeli, tako be. Kaš ti bez obratna, ti mala?
I samo me zajebavaš. Jeste, i? Mam, ajde ti. Ajde, mam.